moja baka, ona se stresira za sve što ikada čuje. I baš nedavno sam to pričala na Instagramu, nije me dugo videla na televiziji, bukvalno me onako izokola pitala, Dunja, jesi ti propala? Nisam te dugo videla na televiziji, moja prijateljica Gina te nije videla na televiziji, niko od njenih drugarica mi nije video, tako da ako nju to istresira, mislim da sam propala, šta bi tek bilo kada bi zaista čula nešto što je danas nekom da napiše na mreži glupost, a jednostavno moj porodici to nije. Ljudi, molim vas, brzo mi recite šta da radim. Srpska blogerka Jeca na sav glas i traži pomoć. Video. Foto plus video. Ovo je jedan moment kada sam ja sam jako neposredna i nekada je to ljudima strava, nekada im je kao joj, Bože me sačuvaj. Zapravo desilo se to da mi je kuca ogrebala me slučajno i otkinula mi je ceo mladež. I ja u tom momentu sam bila izbezumljena i nisam u trenutku pomislila na to da nekog pozovem, jer ja svakodnevno komuniciram sa svojom publikom i prvo što sam uradila mehanički jeste da sam postavila na Instagram šta se desilo i ljudi šta da radim. Kada sam mesecima posle pokazala zapravo fotku gde se vidi koliko je to bilo ozbiljno, ljudi su tad dosta promijenili mišljenje o tome. Kada bih vratila vreme unazad, uradila bih isto. Samo iz razloga što nikada ne želim da budem neka super savršena devojka koja će biti super proračunata, iskalkulisana šta će kada da postavi. To sam ja, ako vam se sviđa pratite me, ako vam se ne sviđa, adios. Ako si Srpkinja skinny, Dunja Jovanić nameti uvred celog Balkana zbog ovih pantalona, a ovo je njen odgovor. Šta ti kažem, osim da ljudi žele javne ličnosti i pogotovo ljude na mreži, da stave u neku fioku. Ti si ovo i stavljate u to fioku. Ja ne želim da budem ubačena u to fioku. Ja sam tu obukla neke pantalone koje su ljude podsjetile na hrvatsku zastavu. Sve i da su bile crveno-bele i da su asocirane na hrvatsku zastavu, ja ne vidim šta tu ima loše. Za mene smo mi svi zauvek jedan narod. I koliko god da nas neki drugi ljudi mogu podeliti, ja to ne želim. Imam pratioce koji su sa teritorije bivše Jugoslavije i uopšte ne pravim razliku između njih i tako će zavod biti. Pa ovo je već životni throwback. Zbog fotografije u kupaćem kostimu dobila gnusne kritike. Evo što Dunja ima da kaže danas, a što treba da čuje svaka žena. Ovo je bila jedna fotka gde sam ja izgledala kao ja. Ne trudim se da budem savršena, ne trudim se da budem najzgodnija, ne koristim filtere. I kada me slikaju profesionalni fotografi, uvek kada radim sa njima, to je u naznaku da ne želim da budem previše isfotoshopirana i da ne želim da mi izmene lični opis. Što jeste negde suprotno svemu što se dešava na mreži. Na mreži vrlo često vidimo baš suprotno od toga. Ja sam objavila fotku na kojoj sam ja za sebe izgledala kao jedna rasna žena sa oblinama kakva jesam ceo život. Ja sam rekla, ne želim da neka devojčica se ne osjeća dobro u svojoj koži zato što će neko doći i reći joj ok, ti si debela, ti si mršava, ti si ružna, ti si lepa i da standardi lepote u tom smislu ne treba da postoje. A onda su ljudi na mreži to protumačili ovako. Kme, kme, Dunja ide u jutarnji program da malo plače zato što su joj rekli da je debela. A zapravo se to uopšte nije radilo o meni, već o tome što ja jesam psihički stabilna i vrlo mogu da izađem na kraj sa ovakvim nekim komentarima, ali to ne znači da su neke devojke koje su mlađe od mene, koje su neiskusnije u ovome, u stanju da sa takvim stvarima izađu na kraj i više sam se založila zbog tih mladih devojaka i dece generalno nego zbog same sebe. Ja! Ljudi, verujte mi, kada se ovo desi nećete znati. Kao grom iz vedra neba udaje se Dunja Jovanić. Baš sam nedavno pričala o tome kako, s obzirom na to da ja znam sa čime sam se sve susrela tokom ovih 9,5 godina, da osobi koju volim nikada ne bih želela to i ne bih voljela da negdje ja obelodanim tog nekog i onda da neko ko ne poznaje ni mene ni tu osobu kaže eto, on nije dobar za tebe, ti nisi dobra za njega ili da nekako... Prosto, ja sam sigurna da to nikada neće biti neko ko je iz javnog života i ko će imati potrebu da time.
volim taj moment da kad dođem kući i zatvorim vrata da to bude neki moj život i moja privatnost i da ti odgovorim ne, nikada nećete saznati. Ja sam jednom ranije rekla da kada se budem udala da će tek tada ljudi znati, ali s obzirom na neke skorije događaje, možda ne ni tada. Dunja Jovanić nikad iskrenio muškarcima. Moćna sam i uspešna, teško me je zaseniti video. Šta je ovo? Da, ja mislim da je ovo malo izvučeno iz konteksta. Moćna sam i uspešna, kunem se, nikad nisam to rekla. Teško me je zaseniti. Ja sam zapravo jedan nežni cvetić koji je onako s polja vrlo deluje opasno, nemoj da mi priđeš, skloni se, nemoj da me gledaš. Znaš ti kad mene neko slučajno pogleda na ulici ili kad se neko malo duže zagleda u mene, da ja bukvalno, moj odbrambeni mehanizam je da kažem izvini šta gledaš, ili desilo mi se prošle nedelje da sam snimala neki story i kada snimam story u kolima ume da se desi da neko gleda u fazonu, jao, vidi ova, snima se. I sad ja snimam se, gledam u kameru, ali osjećam perifernim vidom, vidim i da me gleda neki dečko iz kola pored. I ja bukvalno, u momentu dok snimam, okrećem se prema njemu i govorim, šta me gledaš? Tako da, spolja sam ta osoba šta me gledaš. Unutra sam jedan nežni, mazni cvetić. Ne sjećam se kada sam ja stala pored neke naslovnice koja nije super skandalozna i rekla, stopirajte se, hoću ovo da pročitam, hoću da budem ova osoba, ovo je moja inspiracija, a ne da čitamo danas strašne naslove, ko je koga udario, ko je sa kim imao javan seks i da smo svi mi nekako deo tog realitija koji se dešava svuda oko nas. It's a wrap! Bukvalno, čekaj.